Kaži mi, šta znaš o rodama? Kakve su rode ptice? Pa znam da one dolaze sa juga, da su najveće u Srbiji, pa da su lepe i tako. A šta znači dolaze sa juga? Pa sad kod nas je hladno, a na jugu je toplo, pa tako. Selice? Da. A kad dođu, kad odu? Pa dođu leti, a odu zimi. A ovde kod komšije? Oni su stalno tu. A otkud rode? Tu su bili, imaju prije 4 godine, pale su sa dimnjaka, nisu bili, imaju po golbovi. Goluždravi, onako popadalo. I mali donio kući, a sin mi je ribar. Pa sam ribu sjeckali i pincetom ranio jednu nedlju dana. Mreko da probam ovako na sjeckom, placimo, počeli same jesti, tako su i ostali odrani su mi. I šta si im sad ti, tata, mama, pa, stariji brat? Svašta pomalo. A jesi izvadio? Jesam, držim. Ajde. Roda, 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 roda. Rode, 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 rode. Roda, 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 od. Roda, od. Rode, rode, od. Rode, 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 rode. Rode, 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 od. Rode. Rode, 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 rode. Rode. Rode, ja njima u ljeti votim ribe. Uvatim im ribe i roda. Roda. Sa mačkama dobro žive? Žive, ne dira niko nikoga. I to sad kažem, ova ima 4 godine, a ona je pretprošle godine tamo sa pošte pala. To sam ja. Sa pošte pala, pa ostala s ovom, isto krila polomila i ne može leti. I zimuju kod tebe? Zimuju, stavno tu, tu pozadi. Leže, kad je ladno uđu ovdje unutra, tako da im ne duva samo. Njima hladnoća ne smeta, samo im smeta hrana, što kaže. Moram ja zamrzivač ribe napunim za njih da imaju i gotovo. Imaju imena? Nemaju. Sad što? Rode i zovem tako. Roda? Roda, roda i onda čuju. Da se ne zabuniš. A, da. A šta ćeš s njima? Ništa, nek stoje tako. Nek stoje tako, šta će? A kako reaguju kad jato krene u seobu? Svejedno ime. Svejedno ime. Jedna je bila još, samo je ispravna krila, valjda je kasno leglo bilo. Prošlu zimu je bila, ali ovog je leta, zapravo prošlog leta zapravo otišla je. Otišla je sa ovima. Odletela? Odletela. Hoće se vratiti? Ne znam, sad ne znam, to je prva godina, ne znam. Ima li žena u komšiluku? On imao. Mlađih? On imao ispakaki. A kako gledaju rode? Pa neko me smijeta kad je seri prlja po ulici, neko me ne smijeta. A ono radosna vest i to? Ma kaki. Ništa. Jel znaju djeca da to više nema veze sa rodama? Ma nema. To ako kad uhvatiš prirodno, to i valja. Pa do sada kod mene oko 10 pari prošlo ovako. Što ostanu ujeseni pre zime i na proleće odu, jebi ga. Ovo je baš 4 godine, krilo mu polomljeno i ono je polomljeno krilo, ne može neđe nigde. Ko zna šta bi sa njima bilo da nisu kod tebe došli? Pa šta bi bilo? Liste bi podavili, ili tako? Sreća što imam dobra 3 pulina, ali to ni kapiju ne smijem, ako se ne javim, ni ja u dvorište ući. A kako im se javiš? Ne moraš, pa kad se ne moraš šifru da mi kažeš. Ja. Pa ima Lajka, ima Medo, ima Džozef. Nija trojica imaju. U dvorištu ja i ne smijem pojeti. Ja i pelcovat ne mogu. Džozef, Lajka i? I Bunda. A 3 pulina su. Internacionalno? Internacionalno. Ali kažem, ne smijem je pust napolje, ne smijem, hoće ujest. A ne u dvorištu ne smijem, ne možeš i kući. A čime se baviš, šta reći? Ništa pravo da ti kažem, posla čuj, vidiš. Svidio? posla nemam, ne radim nigde. Malo se bavim tim puževom, kuće sam počeo graditi, to gradim od puževa, što uvatim preko leta u puževom, to mi je sve. 30-40.000 uložim i tako. Kad hvataš puževe? Pa od juna. 1. juna krenem pa do mrazeva. A gde hvataš? Pa tu kod nas u Ritojima u Ataru. Što mi pokazati?
Pa, ne mogu sad. Pa neka, bude vreme. Pa da, može. Pa dođu? Dođu. Hajde onda, bude malo toplije, pa dođemo opet. U junu mesec, pa... Važna je brzina, nije? Nije. Uvati sve tako. Umeš da kuvaš puževe? Žabce pogotovo. Žabce pohovane, još su bolje. Si ozbiljan? Ozbiljan, da. Pohovane žabce, ništa lepše nema. Jedva čekam. E. Kako je meso? Bolje nego začetno. Nema lepšeg mesa nego žabe. Taman će i rode. Ja, ćemo lijepo navodit su na Dunavcu da napecamo, da viš kako se lijepo navodit su vata i kako se guvali i kako se dinsta. Sve da me naučiš. Sve da ti pokavim. Evo ruke. Dogovoreno. Ja, dogovoreno, valjamo. Važi se. Čuvaj nam rode. Ne, neće, one po selu vodaju. Ja njih ranim sad zimi. A ljeti kad oni ne ranim, oni idu sam sebi nađu.